E sam u kadru! Bože, 10 metara visok, konj. Konj namršten, on sa naočarama. Pelerina se vidi iza njega kao da je Batman. Sablja, konj sa podignute dve noge. Inače, kad konj ima podignute obe noge, znači da je Bajča skončao ranije svoj život. Ali kakve veze ima sa Nišom toliko da Aleksandar Karađorđević ima ovoliki spomenik, a naš Milan Obrenović